Kadetska vaterpolo reprezentacija Srbije juče u Pirotu završila drugu fazu priprema za evropsko prvenstvo. Selektor Živko Gocić ističe da su prezadovoljni uslovima u Pirotu i da su u prethodnih desetak dana žestoko radili na našem zatvorenom bazenu. Stvarno nam se jako dopada ovde kod vas. Još jednom koristim priliku da se zahvalim Pirotskoj lokalnoj samoupravi i gradu Pirotu, ljudima sa bazena. Imamo stvarno fenomenalne uslove, tako da stvarno od sveg srca hvala. Ovo je udarni deo gde momci sad prolaze kroz veliku jednu patnju, fizičku i mentalnu, ali to je to u čemu sam pričao na početku, to mora da se prođe da bismo došli do nekog cilja, do nekog rezultata. Naša reprezentacija od 4. do 7. jula učestvuje na jakom međunarodnom turniru u Budvi u Crnoj Gori. Zanimalo nas je koliko su kadeti Srbije spremni za najveći domet na evropskom prvenstvu. Momci, kažem vam, sada trenutno nisu spremni, sada su baš jako umorni i teški, ali to uopšte i jeste bio cilj da u ovom delu pripremamo tako i bude. Ponavljam, sve protiče po zacrtanom i po planiranom, tako da se nadam da će tako biti i do kraja. Ukoliko bude tako i do kraja, mislim da možemo se nadamo da momci pruže svoj maksimum na evropskom prvenstvu. Ukoliko tako bude, mislim da nećemo imati problema, kakav god rezultat krajnji bude bio. Evropsko prvenstvo u Burgasu u Bugarskoj počinje 21. jula. Zbog idealnih uslova za rad, selektor Gocić je potvrdio da će neposredno pred šampionat u Pirotu odraditi poslednju treću etapu priprema za ovo veliko takmičenje.